momci, kako ćemo ih već nazvati, iz nacionalnog stroja, da je to zapravo omladina DSS-a sa lažnim ličnim kartama. Evo ovako. Što se tiče ovoga, što sam rekao da su podmladak DSS-a sa lažnom ličnom kartom, ja sam tu vrlo precizno rekao. Onog dela DSS-a koji sa radikalnom strankom u Novom Sadu drži vlast od 2004. godine. Znači, tačno znam o čemu govorim. Jer na ovom suđenju koje ste spomenuli u povodu upada ovih fašista na tribinu na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu, zašto niko nikad nije pokrenuo pitanje, a kome su oni podnosili izveštaj, taj njihov vođa, kad je ušao na tu tribinu? Kome je mobilnim telefonom govorio, evo ušli smo, ima ih toliko i toliko. A šta vi mislite kome rekao? Zašto bih ja mislio? Kada ima onaj ko to treba da zna, a to je policija. Ta ista policija koja je 20. decembra 2005. godine Skupštini Vojvodine dostavila izveštaj, pisan izveštaj o ekstremistima koji deluju na teritoriji Srbije i Vojvodine, gde su taksativno nabrani racionalisti, krvi čast, klerofašistička organizacija Obraz, nacistička organizacija, tajna nacistička organizacija Nacionalni stroj koja postoji u 18 država. I tako dalje. Ali to piše, I to ste dobili 2005. 20. decembra 2005. godine je to bila informacija za potrebe sednice Skupštine Vojvodine. Pokret 64 županije, Honvedi i tako dalje. I onda dođeš u poziciju da policija sve zna, ima imena, oni napišu da je neko klerofašistička organizacija, Obraz. Onda Obraz stoji pored, evo obrazovci su danas stajali pored ograde od Saborne crkve u Novom Sadu i viču Ratko Mladić. Pa se drže za ogradu, jer Bože moj, to je jako sada veza neka ta spiritualna. Čemu mi razgovaramo? Hoćemo li dozvoliti da baš sve može da se opogani od strane tih likova, time što će se zaklanjati iza ne znam kakvih velikih reči? Mi imamo posla sa gomilom besprizornog ološa. I s tima se mora rešiti kao sa društvenim zlom. Njima ih policija nije sprečila da fotografišu učesnike antifašističke parade. A oni su, antifašističkog skupa, zovite kako hoćete, a oni su još pre 6 meseci fotografiju predsjednika nezavisnog društva novinara Vojvodine sa njegovom decom od 8 godina i 9 meseci i ženom stavili na svoj sajt sa imenom, prezimenom i adresom stanovanja kao najvećeg izdajnika, što je direktan poziv na linč. Pa šta treba da čekamo? I uzeo bude rečeno, to što ste pitali oko te, da li stojim iza toga da je to pametno. Da, stojim iza toga. Stojim iza toga zato što smo svedočili u Novom Sadu da oni operativno služe tome da bi ta i takva Demokratska stranka Srbije se obračunavala sa svojim neistomišljenicima. Sad ću vam primjer. Kada je bio pre par meseci štrajk u pozorištu mladih u Novom Sadu, u kome su se glumci pobunili protiv rukovodstva zbog niza zloupotreba. Posle izvesnog vremena, glumci su se zatvorili u svoje pozorište i sede u pozorištu i demonstriraju time što sede u pozorištu. Onda usred noći upadne ta ista grupacija od tih takvih istih likova sastavljena, koja pretuče glumce u pozorištu i izbaci ih napolje. Onda oni odu do policije da prijave slučaj. Dok se vratili s policijom, taj isti direktor protiv koga su pravili te demonstracije, DSS-ovac, već sedi u pozorištu, zaključu vrata, glumci ne mogu se vratiti. I nema pojma šta se desilo. Upravo je popio lek, pa ono kao ne može baš da se seti koji je datum. O čemu mi razgovaramo? To je direktno pravljenje eskadrona smrti koji su danas poškropili novosadske pločnike krvlju, a sutra će tu da teku potoci. Zar vi stvarno mislite da mi treba da čekamo da to ojača, da nam drugovi koji piju kafu i analiziraju, priznaju pravo da se branimo pred zlikovcima kao što su ovi? Ne, to znači da sad razgovaramo o tome da li su to odgovorni izjavni ne izgovoriti. DSS formira eskadrone smrti. Da. Sa željom, a onda date i taj naslov u tom tekstu, to jest niste vi dali naslov, ali to je izvučeno naslov Neka me se tužim. I da je cijela ideja da sad DSS nema pametnija posla nego da vas tuži. Nema pametnija posla.
A koja oni to imaju pa pametna posla? Pa sad... Nešto nisam primetio njihova pamet. Naravno, pametna posla im nisam primetio, ali ne bih ja sad o njima, nego govorimo samo o ovim fašistima, jer to je ono što je ovoga trenutka na ulici. Jer vremenom ćemo mi doći do toga ko je to organizovao. Dakle, samo to pitam, da li je potrebno ubacivati u tu priču DSS? Da li je potrebno ubacivati Voju Koštunicu? Da li je potrebno, da li su oni važni za tu priču? Imam ja za vas pitanje. Da li vi stvarno mislite da ne treba spomenuti kada govorimo o nacizmu u Nemačkoj? Znači, samo da spominjemo one koji su ljude gurali u gasne komore i puštali gas, a da ne spominjemo sve one naučnike koji su tome davali naučno obrazloženje, koji su pronalazili po obliku lobanje razloga neko završi... Pa čekajte, vi ste onda direktno taj jedan od odgovorih što ste mi doveli fašistu na vlast. Vi ste ga doveli da bude predsjednik, nisam ja. Znam. Ali je stvar druga. Ja ću vas podsjetiti da sam ja prvi... Ne, ja sam prvi koji je govorio da zapušimo nos pa glasamo za DOS, a nos se ne zapušava pred Đurđevkom, nego pred nekim drugim stvarima. Da ni lud ni pijan za Vojislava Koštunicu, ali moramo glasati za zajedničkog kandidata opozicije, koga nisam ja birao. Mi smo predlagali, nas nekolicina, Ivana Stambolića. Naravno, većina je u DOS-u odabrala Vojislava Koštunicu. Šta sam mogao da uradim? Da kažem ne? Da nam kažete otvoreno ovo je Hitler. Ja sam to rekao. Ljudi, gasna komora. Ja sam rekao da je u pitanju... A da moramo da glasamo za jedinstvenog kandidata, pa makar bio Hitler. Da moramo glasati za jedinstvenog kandidata. Naravno, u tom trenutku Vojislav Koštunica nije imao ni izbliza u operativnom smislu snagu koju je dobio posle toga. Kada je postao kišobran ispod koga su brže bolje pobegli svi oni koji su trebali da dođu pred lice pravde. I to je upravo ta priča. Zbog njega nije promenjen šef državne bezbednosti 6 meseci, način general. Znamo sve te priče. To sve znam. I ja sam o tome govorio odmah. Međutim, onda se korak po korak došlo dotle da sada imamo ovu fašizaciju Srbije, koja ili će se sada zaustaviti, i samo time što će policija raditi svoj posao i poštovati ustav i zakon ove zemlje. Za sada ga je uradio, zar ne? Kako? Kako? Time što su pustili tu gomilu likova da bacaju kamenje na učesnike antifašističke povorke, razbili glavu, da, koji idu i sa fašističkim pozdravom skandiraju legalno, šta? Pa legalno su završili i Jevreji u gasnim komorama po Nimberškim zakonima. Vi strašno grešite ako mislite da se šalite.